Na samom početku želeo bih da vam se zahvalim što ste našli vremena da dođete i budete ovde sa nama, kako sa ljudima koji rade u televiziji Pirot, ali i sa mnogim onima koji su radili u televiziji Pirot, jer zapravo oni ljudi koji su počeli sa radom te 1999. godine zaista postavili su veoma ozbiljne temelje kako bi ova televizija mogla da funkcioniše. Na samom početku zaista mislim da je i prilika da se setimo i nekih ljudi koji su bili sa nama. Pre svega želim da pomenem Dragicu Pavlo Krstić i Aleksandru Stanković, bez kojih zaista ova televizija ne bi mogla da postoji i zaista ne mogu ni da zamislim kako bi televizija izgledala bez njih dve. Također želeo bih da pomenem i čoveka Marijana Đorđevića, našeg dragog prijatelja Jožeta, koji takođe nije sa nama, i zaista i njemu hvala i hvala njima što su učinili da naši životi budu lepši. Ne bih zaista želao da dužim, nadam se da smo uspjeli barem nekako da vam približimo kroz kakve probleme se suočavaju ljudi koji rade u medijima. Ovo je jako težak i naporan posao, ljudi koji su se bavili ovim poslom ili se još uvijek bave znaju koliko je teško biti na meti javnosti i truditi se da izveštavate istinito i tačno. To je nekako bio jedan od glavnih postulata na kojima je postavljena televizija Pirot i nadam se da smo uspeli da tako i istremo u ovih 20 godina. Sada ću zamoliti, u Americi postoji onaj izraz gde postoje oni očevi nacije koji su formirali naciju, tako su i ljudi koji su formirali naciju, našu televiziju, pojedini od njih ovde sa nama. Meni je jako drago kada sam se čuo sa Spaletom, da mi je Spale rekao zapravo kada je tog 22. septembra 99. godine emitovan prvi dnevnik, dakle kada je prvi dnevnik televizije Pirot otišao u etar, on me je podsjetio da je veliki broj ljudi zapravo program pratio upravo iz ovog prostora, dakle iz ovog kafića, pa eto i na neki način simbolično se posle 20 godina sakupljamo ovde, a ja ću tako zamoliti Miloja Nešića da dođe ovde i da vam se obrati, s obzirom da je jedan od najzaslužnijih što ova televizija postoji.